Radi se o projektu Societies koji financira Evropska komisija. To je regionalni projekat, realizuje se u 5 zemalja jugoistočne Evrope, što je jako bitno. I takođe na projektu učestvuju i Italija i Bugarska sa primjerima, da kažemo, dobre prakse iz Evropske unije. Projekat ima za cilj da doprinese unapređenju tehničkih veština organizacije civilnog društva i takođe da doprinese inkluziji osoba sa invaliditetom. Imamo razne aktivnosti, da kažemo da tehničke te veštine unapređujemo kroz razne treninge, ali je jako bitno i najlepša tačka našeg projekta jeste upravo aktivnost podbrendiranja, gde smo otvorili poziv za organizacije civilnog društva da podnesu svoje projektne predloge i da bismo podržali neke inicijative za socijalno uključivanje ili radno angažovanje i eventualno zaposlenje osoba sa invaliditetom. Projekat je bio za svih 5 zemalja, odnosno taj poziv je bio za svih 5 zemalja u regionu. Nagradili smo 25 organizacija civilnog društva i zaista Subotica treba da bude ponosna zato što udruženje Zajedno je jedno od 5 grantista iz Srbije, a primili smo preko 80 projekata samo iz Srbije. Radno angažovanje je zaista veoma bitno kako bi se osobe sa invaliditetom ostvarile potpunost i omogućilo im da podižu svoje kapacitete i da se zaista osjećaju, da kažem, korisnim delom našeg društva. Svi oblici socijalne inkluzije su zaista, Caritas ih dobro pozdravlja i jako je bitno da radimo na tome da naše cijelo društvo postane što je inkluzivnije i da zaista da, kažemo, te osobama sa invaliditetom zaista mesto u zajednici. Od korisnika zaista vidi veliki napredak sada kroz rad koji im omogućava briketarnica, dakle zaista se vidi se ta velika promjena, čak i porodice primećuju kako se oni osjećaju drugačije, kako uopšte drugačije govore, koliko su ponosni, koliko je njihov stav uopšte sada sigurniji, tako da zaista, želim još jednom da ponovim, da je radno angažovanje zaista veoma bitno kako bi se osjećale osobe s invaliditetom osjećale, da kažem, kao svi mi. Radni centar je zamišljen još 2014. godine i počeli smo da ga osnivamo 2014. godine. Istina, on nije bio u potpunosti opremljen, ali evo, kroz ovaj projekat radnim angažovanjem do inkluzije uspeli smo da nabavimo nedostajuću opremu i u međuvremenu smo morali da se preselimo u drugi prostor koji, istina, prosto zadovoljava više potrebe radnog centra jer smo dobili više mašina. Trenutno u radnom centru se obučava 8 odraslih osoba sa invaliditetom. To su one osobe sa invaliditetom koje se ne mogu zaposliti ni pod opštim, ni pod posebnim uslovima ili ne mogu zadržati zaposlenje. I plan je da uključimo 12. Dakle, još nismo na kraju projekta i on nije još potpuno realizovan. Ovaj prostor novi na Kelebiji je tek useljen i još smo i u fazi spremanja, doterivanja, rešavanja problema oko struje u jednom prostoru, ali sve nekako ide svojim tokom, obe prese su u upotrebi, piljevinu ćemo dobivati od naših lokalnih drvno-prerađivačkih firmi, koji su se izjasnili da bi bili donatori, a u nedostatku donatora piljevine, mi ćemo ih kupovati. Osobe sa invaliditetom koje budu radno angažovane u radnom centru, dakle, neće biti zaposlene. Radni centar nije privredno društvo ili privredni subjekt koji zapošljava osobe sa invaliditetom. Radni centar se više shvata kao usluga socijalne zaštite koja obezbeđuje radnu terapiju i radno angažovanje osoba sa invaliditetom. Ali, ukoliko kroz radno angažovanje dođe do nastanka proizvoda koji može da se proda, od novca koji se dobije za taj proizvod, osobe koje su bile radno angažovane imaće novčanu naknadu, nešto kao džeparac. Mi se nadamo da će ovaj radni centar biti samoodrživ, mada su usluge socijalne zaštite uvek skupe, ali proračunavanjem kapaciteta tih mašina došli smo do toga da će moći da podmiri troškove struje, zakupa prostora, troškove prevoza korisnika, naknadu za instruktora i dva radna asistenta koji će biti volonterski angažovani, dakle za njih ne moramo obezbeđivati naknadu, a ostatak će moći da se podeli korisnicima za njihovo radno angažovanje, zavisno od broja sati, koliko su učestvovali u stvaranju proizvoda. Koliko vremenski traje projekat i da li postoji šansa da se
nastavi. Ovaj projekat je započet 1. jula 2017. i traje do 31. januara 2019. Naš plan je bio da do 31. januara 2019. budemo potpuno samostalni, dakle da možemo da počnemo da prodajemo proizvod, dakle da pre toga izmenimo statut, da registrujemo privrednu delatnost kao udruženje, jer to su sve zakonske naše obaveze, da bismo mogli proizvod da prodajemo. Dakle, mi moramo izvršiti neke promene statutarne i u Agenciji za privredne registre. Nadamo se da ćemo mi od 1. januara, dakle kad ne budemo struju i zakup i prevoz plaćali iz sredstava projekta, nego da imamo, da treba da imamo svoj novac, mi se nadamo da ćemo mi do tad već tako ovladati procesom proizvodnje u toj meri da možemo bar da budemo na nuli. Pa meni se čini da će uskoro će naći te proizvode na tržištu, jesu jeftinije, zdravije, čistije i vredi i štiti okolinu. Šta za tebe, ali i za tvoje prijatelje koji rade sa tobom znači to što ste dobili tu prijateljicu mašine i što tamo imate priliku da provodite nekoliko sati dnevno i da radite? Pa, ljudima to znači da pravidu nešto vredno, pa ima, može i da druži do se, i uči do nove stvari. Se osjećate korisno kada radite? Pa stvarno korisno, nego sedim kući i gledam televiziju. A cilj radnog centra jeste da se poboljša kvalitet života osoba sa invaliditetom kroz radnu terapiju, radno angažovanje. Znači da ne budu izopšteni iz zajednice, da se što više uključe u zajednicu kako ne bi bili pasivni naši građani. Ono što je važno, jeste da mi kao građani, pojedinci i ostali privredni subjekti treba da podignemo svijest na viši nivo kako bi svi radni centri bili samoodrživi. A to znači da osobe sa invaliditetom kada se uključe sada u ovom slučaju u rad i proizvodnju peleta i briketa, znači mi kao pojedinci moramo da uzmemo učešće jednostavno samim kupovinom tog proizvoda i da smo svesni da tamo rade osobe sa invaliditetom, da se deo tih sredstava vraća u sam radni centar gde će biti iskorišćen naravno za kupovinu sirovina, za njihovu neku nadoknadu, da bi učinili njihov život korisnijim, da se i oni sami osjećaju znači, korisnim. Naravno, to je značajno i za njihove roditelje. Što se tiče grada, grad podržava otvaranje radnog centra. Naravno, u otvaranju ovog radnog centra učestvovali su od Ministarstva za rad pa do ostalih fondacija i organizacija. Grad, u svakom slučaju, kroz konkurse podržava rad udruženja. Naćemo način da podržimo i rad ovog centra. Što se tiče udruženja zajedno, oni su za ovu godinu iz društvenog humanitarnog rada dobili sredstva u visini 480.000 dinara za njihovu redovnu delatnost, za biblioteku igračaka. Kažem, za sledeću godinu ćemo sigurno kroz neke razgovore doći do rešenja da podržimo i ovaj radni centar.